Na bulevaru Konstantina Velikog u naselju Stari most postavljeni su usporivači saobraćaja. Mitrovčani ovog kraja zadovoljni su radovima jer će se u narednom periodu povećati bezbednost pešaka, pre svega najmlađih sugrađana. Dobro je ovo za obdanište, ovde posto prelaze tu i a sad je škola početi, to ti mnogo znači. Ima upozorenje, ima sve. Drago mi je da postavio to, ali to su one i s ove strane. Da, s ove strane. Aha, i nadam se da deca naša biti bez. Da, bit će bezbednije, bit će sigurnije. Znate šta, podržavam to i treba, i to je odlična stvar. Prema tome, ovi koji blesavo jure, da mora da zaustavi. Odlično je ovo i treba tako. Grad Sremska Mitrovica i ovaj put misli na bezbednost svojih sugrađana u saobraćaju. Postavljeni su usporivači saobraćaja na bulevaru kod Starog mosta, jer je u proteklih nekoliko meseci na toj tački bilo više saobraćajnih nezgoda, a pešaci su bili najviše izloženi riziku. Grad se odlučio da dodatne usporivače i obeleživače stavi na saobraćajnu infrastrukturu zbog vozača koji nisu poštovali saobraćajne propise, nisu prilagodili brzinu uslovima saobraćaja i na taj način su ugrožavali i svoju bezbednost, ali i bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju, pre svega pešaka. S obzirom da se u blizini ovog pešačkog prelaza nalazi veliko stambeno naselje, nalazi se i preškolska ustanova, smatrali smo da je ovo adekvatan način da odgovorimo na, pa moram reći, bahato ponašanje određenog broja naših sugrađana, odnosno vozača. Još jedna kritična tačka jeste higijenski zavod, odnosno reon kod opšte bolnice, dok su ostali pešački prelazi zadovoljavajuće obeleženi i nije bilo nekih ozbiljnijih saobraćajnih incidenata.